pre svih biznisa, pre svega što menja život, dolazi odluka. Zbog toga mislim da je bilo koji sport, kao i šah, super prilika za sticanje radnih navika za neki cilj. Jer samo kada odete na turnir, vi već imate cilj da pobedite i već ste negde krenuli ka svom tom putu. Ja sam beskrajno zahvalna što sam počela sa šahom. Sada, šah je sport. I u sportu važe drugačija pravila nego u realnom životu. Kada igrate jednu partiju sa protivnikom, ukoliko vi pobedite, šta bude sa vašim protivnikom? On izgubi. Možda malo izgubi volju, a možda i dobije da bi vas sledeći put pobedio. On recimo radi više od vas, pa pobedi vas, tada ste vi gubitnik, on svoj pehar i tako ide dalje i jednostavno tako funkcioniše takmičenje, javlja se možda i zavist, možda i želja da imate nešto što drugi imaju ili ti te pobede, dok u realnom životu je sve drugačije. Najgore je što u detinjstvu učimo da kako je u sportu, da je tako i u životu. A to zapravo nije tako. Jeste kada radimo u nekoj firmi i ili ćemo mi imati to mesto ili će neko drugi imati to mesto, ali u našim kompanijama, u našem biznisu, uopšte u cijelom svetu bogatih ljudi postoje drugačija pravila. Da se vratimo na odluku. Šta jednostavno trebam reći? Ja želim biti bogat, ja želim biti milioner, ja želim ući u taj svijet, imati svoj biznis, imati pasivnu zaradu i to je to. Eto, odlučio sam da to želim, krećem. Pa, tu je i caka. Nije toliko prosto. Ta odluka je najteži deo koji morate preći. Mnogo je lakše kada imate svoj cilj 10 sati biti za kompjuterom i na kraju nešto postići, nego doneti tu običnu, bezveznu odluku. A zašto? Zato što to povlači mnoge stvari. Kao što sam vam rekla, u detinjstvu ste učili da kao u sportu da je takav život. To vam samo po sebi kazuje da je vaše cijelo okruženje u tom modelu. Što bi značilo? Da kada vi donesete odluku, vi za samo par minuta postajete outsider, postajete višak, postajete neko ko se uopšte ne uklapa u cijelu sredinu. U samom vrhu ima još mnogo ljudi koji su kao vi, ali vi ste samo donijeli odluku i uopšte još niste imali priliku da budete u tim društvima, u tim atmosferama. Još uvijek čak niste ni stigli da odete na internet i u nekim komentarima videa nađete nekog nalik sebi. Čak niste uspeli ni u bilo kojoj grupi, ni na internetu, a kamoli u realnom životu. A da ne pominjem da imate isto novca koliko ste imali i pre 2 minuta. Tako da, našli ste se u tom okruženju, odjednom se osjećate izgubljeno. Za kime god da pričate, samo će vas osuđivati, samo će pričati da previše maštate, da ne znate kuda idete. I tako, dragi moji, ste vi ušli u jedan veliki problem. Možete upasti u depresiju, ali ukoliko je zaista došlo iz duše, ukoliko ste vi zaista rekli da to želite jer želite i spremni ste da prođete kroz sve te korake, u tom slučaju će se sigurno isplatiti. Nije da sam ostvarila sve svoje snove, ali sada je već i vidljivo da će se nekad ostvariti. Preselila sam se u drugu državu, počela sam sa YouTube-om, počela sam sa svojom online prodavnicom. Osjećam se 1000 puta srećnije i bolje, jer znam da mogu nekome nešto da pružim, da mogu nekoga da podražim onda kad mu je potrebno. I kada dobijem tako neku divnu poruku na mailu, bukvalno mi se duša otopi. Tako da znam da je vrijedilo i znam da će biti sve bolje i bolje. Kako ja napredujem, kako vi napredujete, tako ćemo se nekada sresti i pričati o cijelom putu kako je prošao. Najbolje što možete učiniti pre cijelog putovanja, pre svega što će se dalje desiti, je doneti odluku da želite da uspete u životu.
stanite, uzmite par sati. Uzmite i par dana ukoliko vam je potrebno. Meni je trebalo pola sata do sata. I odlučite da je to to. A onda krećemo punim gasom u ostale savjete i daću sve od sebe da vam kažem kako se meni šta izdešavalo i kako je moj život krenuo na bolje. Pa vidimo se onda u sljedećem videu gdje ću vam i pričati o nekim pravilima, kako šta funkcioniše, kako je u tom svetu bogatih, koliko svaki hejter zapravo postaje najbolji prijatelj.